Dobro veče. Večeras je inspiracija noći jedan glumac koga ste već svi prepoznali, ali moram da kažem da je to glumac čiji senzibilitet posebno volim i mnogo mi je drago što je našao vremena za inspiracije i evo došao ovde večeras sa mnom da uz čaj popričamo o nekim zanimljivim temama. Pa inspiracija je uvek zanimljiva tema, ništa lepše za jednog glumca nego da priča o inspiraciji. Jel' tako? Znači imat ćemo teme... Vrlo širokog dijapazona. Pa hajde da počnem. Kako se osjećaš večeras? E pa sad kad si pomenula ovo, noćna inspiracija, kako si rekla? Inspiracija noć. Inspiracija noć. Da, znači ima inspiraciju dana, inspiraciju noći, ali ti si mi nekako inspiracija noć. E vidiš, a mene baš inspirisalo to što si ti rekla kao inspiracija noći, jer jedno sam zamislio sad da smo mi u nekakvom malo tamnijem prostoru i gde maštamo i razmaštavamo razne priče. Meni je to recimo kad sam čitao neke knjige ili romane u detinjstvu, uvek mi se pojavljivala ta slika da sediš u nekakvom salonu 19. vek, ali gde sad tu ti neki ljudi sede i pričaju nekakve zanimljive priče o životu, jedan drugog inspirišu. Tad nije bilo televizije, nije bilo interneta, kako su se ljudi to zabavljali i razmenjivali. I onda kad čitaš te knjige u kojima se opisuju ti salonski razgovori, ja sam tako maštao da imam tu inspiraciju noć, sediš, uživao sam tako i sa svojim prijateljima u ono vreme, još kao student, mi smo tako voljeli uveče da sedmo se skupimo, vino obavezno, kao tako, neke gledamo neke zvezde, palimo vatre, da, i onda pričamo strašne priče o životu i smislu života. To već zvuči onako kao horror film. Ja, nije horror, mislim, kad kažem strašno. Znam što se desilo, kako vidio film, znam što se desilo prošlo gledanje. Strašno treba uslovno vrlo shvatiti, ja kažem strašno sa ironijom, ali onako ozbiljne i lepe i neobične priče koje te nekako zagolicaju, ti maštuje i počinješ da se pitaš o nekim stvarima koje te, zašto si tu, kako ti sad sa svojim bićem da izađeš na kraj, šta je moja misija? To sam je uvek volao kao... Super, kao da mi čitaš misli. Hoću za početak da te pitam, sinoć sam baš razmišljala nešto o tome, kako u nekom, te nazovi, opštem besmislu naći smisla. Kako ti rešavaš to? Ja unutra, ja nekako ne tražim odgovor s polja, nego ja se uvijek pitam, čekaj, šta meni treba, ko sam ja, šta iz mene izvire u stvari? Šta su moje sad trenutno... Kud me sad to nešto vuče? Ja ne znam ni da prepoznam vrlo često u početku kakvo je to neko osjećanje koje se to u nekoj tišini, onako maštanju, u nekoj dokolici u stvari javlja. Ima ona izreka da za jednu pesmu, za jedan stih potrebno ne znam koliko sati dokolice. U tim dokolicama to se i kod nas glumaca dešava, ta inspiracija, to razmaštavanje. I onda mene recimo to u tinejdžerskom periodu. Stalno sam imao tu potrebu kao, a ko sam to ja, šta ja to sad ja treba da, gde su to ti neki moji talenti, u čemu ću ja da se ostvarim? I onda sam uživao da radim one psihotestove. Tipa, ulaziš negde, pa imaš troja vrata, ili ne znam koje boje, jer meni se činilo da ću ja kroz to da otkrijem to ko sam ja, šta je tu moja misija, šta su to neki moji talenti, i gde ću ja to da zablistam, gde ću ja to da fasciniram svet, da budem vitez na belom konju, nešto značajno da uradim. To sam imao nekako uvek kao da ja nešto treba značajno da uradim. Znači misliš da je stvari poniranje u sebe, u tu neku sobstvenu dubinu, da kod tebe, pa nadam ti si inspiracija noći, izvini. Da. Pričamo o tebi ovde. Ali to kažem zato što postoje ljudi koji se inspirišu i drugim ljudima, recimo. Nekog može da inspiriše neki susret sa nekim čovekom koji ga otvori. Mislim, to se i meni dešava, naravno, nije to isključivo, ali nekako ova ključna temeljna je više usmerena ja na samog sebe. Ja sam introvertan čovek, zapravo ja sam tu neki kao ono... sam sebi dovoljen u nekom smislu. Imaš svoj kao šil, neki oklop i... Da, da. I tu se ja i krijem, to je isto i moj psihološki gard. Ja, recimo, retko ulazim u konflikt, pričali smo oko znakova, ja sam ovan, ali retko nastupam kao onda se svađam, nego sam više idem na to unutra povlačenje, na ta introvertno nešto u sebi. Ali ja tu crpim zapravo iz tog nekog bunara, ja crpim i to šta treba da radim, kakve uloge treba da radim, da li treba uopšte ovim poslom da se bavim ili nečim drugim.
I kad dođe neka uloga, tu ja prouđem unutra da vidim šta to mene, šta taj tekst u meni budi, kud me on to vodi. Znaš što je divno, evo slušam te i ja inače odavno imam to jeli, mišljenje o tebi, pošto svi te mi znamo, ali divno je to što ti i dalje sa toliko puno ljubavi pričaš o glumi i prosto se osjeća koliko voliš glumu i koliko tu zaista pronalaziš sve. Da, to je istina. Ali to nije baš tako, ja kad odem na probu, vrlo često delujem smrknuto i niko ne smije da mi se obrati. Ta ljubav je više ovako, da kažem, životna ljubav, ali vrlo često dođe do zasićenja. Ja dosta radim, imam sreću, imam zaista sreću da iz sezone u sezonu, iz uloge u da kucnem u drvo. Ne, molim te da te naučim uvijek od osta. Eto, inače ovo ti ništa ne vredi. A jel znaš inače zašto se ovo radi? Nemam pojma. Da te đavo ne bi čuo. A šta čuće me? Onda kao, da. Izvinjamo se, dragi gledalci. Ne, to je za sve ljude korisno, nije samo za mene. E, dakle, ta ljubav prema... Znači, ja ponekad pomislim, ustanem ujutro da idem na probu i mrzim i sebe i pozorište i glumu. Nemam odakle više šta da dam. Uveče, ne znam, nekada se desi po 13-15 predstava, znači svako drugo veče i to ozbiljno je teško stvari. I negde dođeš pod predstav i kažeš, ja ne mogu više, nema šta to sve ovde. Potpuno mrtvo i ne mogu da se trudim više ni tekst da prođem to. Ali to su one trenutne krize, ja u suštini volim ovaj posao i nekako ga volim zato što želim da ga radim tako da on mene hrani. I da ja kroz taj posao možda nekome drugom mogu da budem hrana. Da, mislim, bavim se predstavama koje nisu baš sasvim, malo komedije ima što mi je žao. Znači, nije komercijalno, moj repertoar nije komercijalni, nego više zahteva onako jednog zahtevnog... Mislim, alternativno da, više. Da, jednog gledalca koji više voli da misli, promišlja, jel? Ne zato što ja ne volim zabavno, naprotiv, ja jedva čekam neku komediju da odigram, ali nikako. Ja sam te gledala i to hoću baš gledalcima da kažem i potpuno sam bila onako i iznenađena i oduševljena. Gledala sam te u Sari Bernard. E, da. Sa našom dragom i ona je bila inače inspiracija, da znaš. Znam, ona je bila Dana, jeste, Dobrila Boba Stojnić. I gledala sam te u predstavi Sari Bernard. U kojoj glumiš pitulanje u sekretari, bio si ono hilarious. Ja uživao sam. Moderna, engleski. Da. E, ali bio si fantastičan. I baš sam pomislila, Bože, koliko je ovaj čovjek duhovit, zašto on više ne igra komediju? Jer ti si stalno nešto... Pa znako mi ga, pogledaju me redite, pa ne dajemo mi uloge sami sebi nas tako... Znam, to je tačno. I oni, mislim, to je ovako naša posla. Ej, ljudi, čovjek je komičan on, ali stvarno verujte, da verujte, reditelji, hello. Stvarno si, baš si onako, baš sam se slatko smijela i baš si uverljiv i super i lepe je ta predstava. To je bilo, znači, u domu Jevrema Grujića, sad možda se pogleda u Narodnom pozorištu. Da, sad u Naraši Plavić. Taj deo oko komedije, to je još moj profesor otkrio i ja sam došao na akademiju kao neki raskoljnikov, neki teški tragičar. A onda me je on u nekom trenutku, još na prvoj godini, rekao, vi ste komičar. I onda sam eto na akademiji radio i od onda, ja ne mogu na prste da nadvojem koliko sam zapravo igrao nekim... Ne, on je onako viktorijanski neki tip, pa ne znam, ruski klasici, pa... Evo, ja te uopšte, ja te više doživam kao nekog francuskog komičara. Više mi naginješ na to, taj neki frankofilski fazon. Pa ja ne znam, sad to nešto spolja, ali ja imam tu neku, to što je komično u meni, to stvarno je nasleđeno. I ja mislim da to ima veze sa mojim srpskim nasleđem kruševačkim. Znači, mnogi naši srpski glumci su iz tog dela, jel? Taj Kruševac ima neki... Pade mi napadu. Da, ima ih, mislim, Đuza, Rada Savićević, Milan Puzić, mnogo ih je. I uopšte iz tog dela Srbije. I ja se sećam, celo moje detinjstvo je proteklo, znači, porodica sa majčine strane, to su te svađe, te nušićevski ti likovi, te prepirke oko glupavih stvari, do krvi se dođe. To je malo italijanski. Potpuno, Fellini. Znači, to je bilo moje detinjstvo i ja sam nekako... Sećaš one scene, ubiću se! Da, obožavam tu scenu. Vrlo često. To mi favorit ono.
I tu je negde bila ta priča da sam ja ovaj, se inspirisao gledajući njih i moja sestra i ja smo ih imitirali, smejali se satima i negde je to, ja sam Nušić recimo voleo jako da čitam drame njegove školu dete. Tako sednem ovaj, da večeram ili ručam i onda uvek mi je bilo dosadno da jedem, bio sam ono mršavo dete koje ne voli da jede i onda sam čitao da mi lakše prođe. Ste pričali o Popaju? Ne, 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 nego sam Nušića čitao. A Nušić? Da. Ja kao, eto, on je zabavan i tu si. Ja sam tako iščitavao godinama Nušića, kompletno od početka do kraja i prepoznavao i majku, i ujaka, i teču i negde ja mislim da je taj tu se me neku komičnost, kako se Steko. Kaže to, da, dar za komediju. Da. Međutim, nije to baš nešto ovaj, u mojoj karijeri mnogo ostvareno, što mi je žao. Hajde da se nadamo da će u pa, budućem malo. Ja to isto mi je užasno žao što te nema više na filmu. Ja sam čovjek sa filma, obožavam film. Da. Neki likovi se tu stalno recikliraju, jel, ja tebe nema. Ti si, do duše, dosta si bio intrigantan u srpskom filmu, jel da? Da, međutim, to nije film koji izvini, mnogo ljudi video. Izvini, moram sad onako ipak malo faktografski kuće pored pruge, je li tako? Deja Vu je prvi, Deja Vu, Goran dobro, Marković. Da. To je baš bila ovako jedna mala uloga, ali lepa i meni je taj film jako drag. I vrlo sam ponosan da sam u tome učestvovao, makar i tako malo. Kuća pored pruge, to je bila ozbiljna priča i gde sam igrao ozbiljnu ulogu. I After Party. After Party, to je sada pre dve godine, Luka Busać. Sa Svetislavom Dragomirovićem smo radili film, čiji radni naslov, to znači još uvek ne znam kako će se zvati, Čovečanstvo. Nije baš srećno izabra naslov i on je svestan, menjat će ga. Zvuči ali je, onako malo. Jeste, ali je, mislim, tačan je naslov jer je njemu inspiracija bila ruski film Zvijagincev, Leviatan, Otac, Prevolstni povratak. Film. Eto. Znači, tu su... Genijalan film. Da. Ja jako to volim i strašno me je iznenadilo da je da mlad čovek od 25 godina koji uopšte ne izgleda tako kao neki ruski reditelji, nego izgleda potpuno kao jedan sa dolčolski ono... Mangu, bukvalno tako. Ja sam seo preko puta njega i slušao njegovu eksplikaciju, pročitao taj tekst, suze su mi tekle jer je tekst napisan... Što je to lepo. Tako vešto, tako plemenito i govori o tako dubokim stvarima, međuljudskim odnosima na temu šta vidiš je ljubav, divnih, mladih ljudi. Šta je izdaja, šta, gde su te granice kada čovjek prekorači u nekom odnosu izda sebe ili izda nekog drugog. I on je to doveo do kraja. Taj film jeste veoma ruski, kao Dostojevski u nekom današnjem ovaj, vremenu. I ja mnogo očekujem, zaista ovako, to neće sigurno biti komercijalni film. A kad to možemo film. Da očekujemo? Pa on je sada stao u postprodukciji sa ovaj, tonom. Tako da čekamo novac. Mislim, on čeka novac, znači klasika. To neće skoro biti, verovatno još sigurno godinu dana. Misliš da toliko treba? Mislim. Pa godinu dana je prošlo od kad smo ga snimili, u februaru smo završili. Kakav osjećaj imaš kad prođe tako dosta vremena, jel voliš sebe da gledaš uopšte? Pa ne, recimo ja Metlu bez drške nisam, video sam nekoliko epizoda. Gledao sam Jasto groba mog, to je recimo nešto što sam volao jako, jer je bila onako vrlo, to je boha bila i tako. Ali u principu nemam tako nešto da sad sednem i da se gledam. Gledao sam naravno srpski film. Volim da vidim šta sam uradio, zato što je to prosto deo mog posla. Ne možeš da sad ti fantaziraš, moraš da vidiš šta je... A jesi imao neku dilemu da li da prihvatiš ulogu u srpskom filmu, budući da je ipak onako prilično... Ne. Delikatno. Ne. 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 Wow. Nisam, jer kada sam pročitao scenarij, meni je apsolutno bilo jasna namera. I nisam bio zaveden tom porno pričom. Mislim, ja sam je shvatio odmah šta je, da je to metafora za pornografiju ti, duha. Ti filozofiraš, čoveč. Pa šta da radim, eto ja i kao porno glumac, porno filozof. To je bila priča o pornografiji duhovnih vrednosti naravno, u našem društvu, jel, u našem svakodnevnom životu. Ali je dosta žestoka. Veoma, to ja volim. Ja sam vrlo, tu sam ja ovo.
Recimo, ja volim da radim radikalne i žestoke i provokativne stvari i zato verovatno me i nema u komedijama, jer je ovo toliko nekako obuhvatilo veliki deo moje karijere, pa eto i na filmu kad sam dobio... Deluješ kao neko ko mnogo misli, odmah da ti kažeš. I to je tačno. Mnogo misliš i onda čim neko mnogo misli, filozofije. Svestan sam toga, šta da radim? Međutim, sad izvinim, ali ne mogu da ne pomenem i da te pitam jesi li se oporavio od čuvene afere majica. Drage moje, sećate li se? Da. Ej, izvini, ali pre nego da kažeš, moram da ti kažem da je meni cela ta priča prvo bila beskreno simpatična. Divna je priča. Divna je priča, ali negde mi je toliko blesavo i šašavo. I ti tako kao čovjek onako ipak je li blago asketski, monaški, orijentisan, da odjednom ti postaneš tu neki super hero. Ajde, molim te malo o tome. Moć interneta, to je moć interneta. Znači, to je jedan... Ja sam onako, posle svega što se desilo, poželeo da jednog dana sednem i napravim predstavu ili neki performans na tu temu. Ja mislim da to treba da uradiš. Jer je to nešto što se retko ljudima desi. Ja nisam mogao da zamislim šta to sve znači. Prvo, sam taj trenutak, padala kiša, ja sam na Donjem Dorćolu stanujem. Pričali su kao i namešteno što sam ti se dogovorio. Uglavnom, to jeste deo mog ludila i mog... to skidanje majice. Znači, ja imam te trenutke, volim divljinu, volim... Prirodu. Prirodu i volim, i baš me briga ono šta misle o meni. U tom smislu, na ulici sad, da li sam se obuko lepo i da li me neko prepozna i da će kaže enoga one glumac. Tu sam potpuno reperisan i tu sledim ono šta mi prija. I u tom trenutku je onako krenula taj pljusak, ja sam imam generalnu probu. Tešku. Tešku ulogu posle toga, neki monolog ogroman. Majka hrabrosti. Majka hrabrosti. I bio si u liku. I ja sam pokrenuo polako. Jeste. I onaj pljusak, ono duvane vetar, jezivo. I sad meni zima. I mislim kako duva vetar, majica se lepi. Da, baš sam mislim rekao, Bože, zrmo to ove... Pa mnogo je hladnije kada je mokra majica u telo i duva vetar nego kad skineš. A sam toga, ja sam tad uživao u toj divljini. To je stvarno bilo divno. I u toj kiši, i u trenutku. To je, mislim, to je bila provala oblaka, to je vode bilo do kolena. Poplava bre bilo. Poplava prava. I ja sam rekao, e sad nećeš da trčiš, da ne kažem kao šta, nego ima da ideš kao filozof. Da. I stvarno je tako i bilo. A stvarno deluješ onako kao nonšalant. I tako, ja sam veoma tako se i osjećao i prolazio sam taj svoj tekst i baš mi je bilo fenomenalno. Znači ti si prolazio tekst... Ja sam govorio Solomonosom, kuvar, to je Kraj majke hrabrosti, jedna ozbiljna, vrlo duga čak tekst. I ja pošto ja stanujem tu preko puta Blica, jer taj trenutak kad me on slikao, nisam ni video, kiša mi ide u oči. Viš kako te prepoznalo fotografsko oko? Nije me prepoznalo, nego namešteno je bilo to što je, dok sam ja prolazio... Ne mislim tebe, nego u trenutak je prepoznalo. E, šta se desilo, to je isto zanimljivo. Dok sam ja prolazio tom Dunavskom ulicom, jedan automobil je ovako prošao pored mene, isprskao me, međutim u tom automobilu je bio neko iz Blica. I on je okrenuo svog drugara i kaže, evo ti ide neki manijak, skinuo se do pola, ide izađe, slikaj ga. A fotograf je dobio zadatak da za sutrašnji broj 24 sata slika provalu oblaka u Beogradu i on je izašao jedan da slika gole brane. Tamo neko ti grbec. Slobo ko naruči. I odjednom, ti ko naruči. Idiot neki, do pojasa go ide. I on napravi odlične fotografije koje su kao iz nekog filma. Ja Slušaj, to kad sam video. Ali žene su poludeli. E, sad, to je fenomen... Ti si lečio Srbiju, da ti kažem. Da, to sam posle u nekim intervjuima čuo, bilo je nekih tih žena koje su... Pa ne, ali ti nisi ošto na društvenim mrežama. Ne, nisam. Pa to je, pa što ti nema, on nema pojma šta je tu, šta se tu sve dešava. Samo su mi prepričavali. Ja sam pala u nesvest kad sam videla da na Facebooku postoji grupa... Slobodan Beštić da zauvek baci majicu. Skini, Slobodane Beštiću, skini majicu zauvek. Skini majicu za...
my god, znači neverovatno potpuno. I tu su neke žene nudile i decu i da decu rađe. I decu da rađaju, da, i brak. Potpuno fenomenalno. A bilo je i onih, recimo, koji su tvrdile da ne poznaju od pre 10 godina i da sam bio mršav, što je potpuno laž, jer ja sam tako mnogo bolje izgledao sa 27 godina kad sam završio akademiju i počeo karijeru. Bila je ta čuvena fotografija iz Buđenja proleća, potpuno go, i Đurđija Cvetić iz jedne, iz jedne scene. To je stajalo kao nekakav spomenik ispred ovog jugoslovenskog damskog. I onda sam shvatio, znači to je internet, to je ta popularnost. Ti si već da rekao, ja sam uvek ovako izgledao, samo se nisam skidao. Da, ja sam bio šokiran. U pozorištu što si se skidao, ali je... I onda sam shvatio koliko malo ljudi ide u pozorište. U pozorište i više, nisu. Ne, nisu, to je neki podatak da 0,01% otprilike stanovništva bez obzira ide, na bicepse i sve. I da, to je nešto što je sad bilo, tu sam je učio puno, šta je, ko sam ja uopšte u ovom poslu. A kako si se osjećao, izvini se, baš me interesuje na koje dozvali. Pa zgranut sam bio kad me sutradan pozvala novinarka, da, ja sam došao u pozorište, znači posle 20 minuta recimo je prošlo, ja sam samo utrčao u kuću, osušio se, uzeo majicu drugu i pantalone i otišao na probu i stiže mi fotka na mobilni. I to mi je poslao jedan drugar i sa ha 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 i rekao... Prepoznaš li ovog Dasu? Da, i rekao, vidi ovo ja, otkud mu ovo? Ali nije mi napisao da je to izašlo na internetu i šta se sve desilo. To je u roku od sat ili dva postala... No, preplanulo. Planulo svuda. Ludilo bi. I sutradan u 24 sata. U početku niko nije znao ko je na svoj slici, pa su nekako uspeli tokom tih nekoliko sati da provale ko je. I kada je sutradan izašlo, ja dolazim na probu generalnu, celo pozorište me sa nekim strašnim uvažavanjem gleda i svi portiri i ono obezbeđenje i svi me gledaju kao da me nikad videli nisu. Ja sam postao odjednom neki heroj. Ja sam bio zgranut kad sam osjetio tu promenu kod ljudi sa koji su, mislim, svaki dan se viđamo. Da me gledaju kao da sam neki Brad Pitt koji je došao iz Amerike. Neka, znači, desilo se šta? Neko me slučajno fotografisao, to je izazvalo lavinu komentara na internetu. Rekli su mi, pa ti si popularniji od Bosilčića. Znači, to je, takve izjave sam slušao svaki dan. Znači, sam davao intervjue mesec dana. Prvog dana od 10 ujutru do ponoći. S jednog na drugi. A to ti je bilo zabavno, nije te smarilo? Ne, ja sam sebi rekao, ok, Slobodane Beštiću, ti si, jel, manijak, filozof, ajde iskoristi šta ti je Bog dao. Naravno. Popularnost. I iz radoznalosti, i naravno prijamine, ne igram ja sad neku... Da me ne bi prijelo. Naravno da mi je prijelo nekoliko dana. Onda su počele da me iritiraju glupa pitanja. I tih glupih pitanja je bilo sve više i više i više i više. Naročito mi je smetalo to kada sam shvatio da ti ljudi koji imaju neke komentare na fotografiju zapravo nikada nisu bili u pozorištu i ne znaju ništa o meni. I imaju već čitavu priču izmišljenu o tome ko je ta osoba sa fotografije i pitaju me da ja odgovaram na ta pitanja takva kao da sam ja stvarno ta osoba. To recimo, to dugo nisam osjetio. Ja, slušam te, znaš da bi bio odličan film u tog? Ma, bilo bi fenomenalno. Majke mi, to je tako dobra priča. Baš je ona gotivna priča. Ali negde si izjavio da nijedna nagrada nema težinu te majice. Nema. Jer nagrade su samo za pozorišne sladokusce. A ovo je bilo nešto masovno, ovo čak više nije bilo, prevazilazi ono što bi, da sam neka TV zvezda, jer ovo je internet, ja nisam znao koliko je to moćno i koliko su društveni. Daj, uključi se, uključi se, molim. Ali ja nemam šta da doprinesem ti. Kako ne? Ma nemam, ja sam mnogo mračan i morbidan da sedim i da kuckam to. Pa probaj, vidjet ćeš. Smorio bih se najstrašnije. Tako sam i ja mislila. Veruj mi. Predlažem ti da se uključiš u našu malu zajednicu. Ali s majicu. Pa na fotki je bio moj pas, Mike. Dobro. Koji je isto pokisnuo kao i ja, ali on nije skidao ništa sa sve. Nisu se ženkice javljale. Ne. Ili gazde, molimo parinje. Bilo je.
Bilo je? Bilo je gazdarica, znači to jurnjave po parku kad šetam, odjednom sad gomile žena sa kućicima baš žele sa mnom nešto da popričaju. Izvini, ali bila baš neka stokerka onako, to moram da te pitam. Neka onako smaračica da ne možeš da se rešiš. Bila je. Ma nemoj. I kako si rešio to pitanje? Pa, pošto je javna ličnost, ne bih želeo mnogo da pričam. Ola, ola. Ali je bilo stvarno... Wow. Ne želim da... da ne želiš ne da se sediš. Ajde da preskučem. Da, preskučimo, slušaj, dragi moji. Sjajno si izgledao. Hvala ti na tome što si nam priredio. Znači, ja ti kažem, lečio si Srbiju, lečio si žene Srbije. Da, bilo je to, recimo, jedna žena mi je rekla, hvala vam, Slobodane, bio sam na radiju i ona vodila ovo. Rekla, hvala vam što ste nam priredili tako lepu šalu. Tako, da. Da, šalu. Pa šalu, oni su to tako nekako. Da. Ne znam, ja nisam recimo u tom trenutku, ja ni sad baš ne razumem šta je to toliko da. Njih. To, pa nisi to žensko, to duše pazi i stvarno, muškarci, je li bilo i toga? Nije bilo Jer vidim, ne, malo sam pročešila stranicu i ima tu i nekih macana zainteresovanih. To se sigurno da, ja sam u tom smislu... A najsmešnije od svega mi je bilo kad su Lauševu glavu. Jao, da jao jeste. Jao, hit. Da. Znači sad se bune ovi tvoji obožavaci, nećemo Lauševića, hoćemo Beštića. No dobro, slatko, slatko, totalno. Ali bila je jedna sad na premijeri Prometejevog puta, nam je Sokolac koji u Blicu radi ove karikature pravio plakat. I ja na konferenciji za štampu dobijem poklon od njega, znači sutradan, pošto se fotografija pojavila, on je napravio karikaturu Aleksandra Vučića, našeg predsednika, kako spava u krevetu sa svojim rukama i u oblačiću sam ja i Ajk, ali njegova je glava umjesto moje. Jao, hit, simpatska. Jer sam ja tada bio proglašen za nekog heroja, jer to, pošto je u to vreme bilo onih poplava i tako, jedan sam bio neki... Rain Man, čekaj, neki čovjek koji se... Sad... Ali da se ne lažemo, i delovao si kao neki akcioni heroj. Da, da, koji uče onaj trolu i da spasava ljude. Kako Bruce Willis, pre Sloba Beštić. Inače, onako, ne znam, deluješ mi kao neko ko stalno traga za lepotom. Jeli? Da. Tragam za lepotom. Da. Ali ne ono tragaš za nekim, fizičko. Mislim... Za lepotom življenja, za... Da. Da. No, tako mi deluš. Jesam to provalila? Jesi, baš si dobru reč upotrebila. Jer ta lepota, to više ono što Dostojevski kaže, lepota će spasiti svet. To je moja inspiracija. A ta lepota, to nije nešto s polja i fizički. To je više ona osjećaj sreće da si živ, da postojiš. To je trenutak kada čovjek prestane da misli uopšte, da se poistovećuje sa tim ko sam, šta sam i da ne sluša više ta brbljanja u našeg mozga, nego uđeš u neku, malo se distanciraš od samog sebe i od tih dnevnih poslova i samo sedneš i postaneš svestan, ja sam živ. To je bio taj trenutak kad sam ja skinuo majicu. Ja živim, živ sam. Ne znam koji je danas dan, baš me briga, šta imam sad za pola sata da radim. Ne žan, zanima me ko sam. Ja sad gledam u ovo sunce, gledam u ovu ženu koja sa mnom priča i doživljavam trenutak postojanja, bivanja. Ono, živim, živ sam, postojim. I to je jedno osjećanje koje ja doživljavam kao lepotu postojanja, lepotu življenja. I kad nema tog osjećanja u meni, ja se osjećam jako loš, u smislu besmisleno. Odjedno mi sad sve ovo postane... Čemu mi sad idemo ujutru oblači, peremo zube, idemo na neke poslove? Zašto te predstave? Kome to služi? Kad ćemo svi na kraju za 100 godina da završimo Lešću. A ne mislim ništa morbidno, nego to je prosto biti svestan da je život prolazan i da je trenutak lep. To je, zovem, stalno trenuci u vremenu. A kako mi to ne, da. Nismo svesni? Nismo. Koliko? I ne umemo da uživamo, pazi, u jednostavnim, lepim stvarima. I Dostojevski, skoro sam nešto gledao Idiota. I upravo to, i Dostojevski je doživao taj trenutak predstreljenja i o tome priča Miškin u Idiotu. E, to je to. To sam ja doživao. I to je najdublji izvor moje, zapravo, inspiracije. Šta mene pokreće da živim, ne samo da stvaram. To je upravo to da nekako pomognem
kroz predstavu ili kroz neki evo i ovaj intervju i razgovor nekome da dođe malo do sebe i da stane i da počne da diše i da kaže pa dobro, jebote, živ sam, izvinjavam se za ovo, ali to je stvarno osjećanje koje mi imamo, to nije nikakva filozofija, ne ovo Sloba Beštić misli, čitao knjige pa sad nešto filozofira, nego ajde da osjetimo da smo živi i da ovaj trenutak nikad neće da se vrati. I koliko sekundi u tom jednom minutu ili jednom danu ima prilike da budemo svesni da smo živi, da postojimo i da bez obzira na okolnosti, a te okolnosti mogu da budu jezive, da imamo trenutak lepote. Pa se onda setim, to sam kasnije pročitao kod Viktora Frankla, zašto se niste ubili. To je jedan jevrejski psihoterapeut, Freudov učenik, koji je preživeo Auschwitz i u jednom trenutku je spoznao da dok je gledao u onom paklu i užasu, gledao kroz prozor, kroz te rešetke i video u daljini krošnju i zrak sunca koji zalazi, da je on osetio lepotu života i smisao života. Predivno. I on je kasnije razvio sistem terapije smislom, gde je ljude lečio tako što ih je zapravo suočavao sa pojmom prolaznosti, smrti i sa svim tim negativnim stvarima od kojih se mi plašimo, užasavamo se prolaznosti i smrti, jer nam onda sve deluje besmisleno. Zašto se voleti, zašto ljubav, zašto deca, ako sve to tako nestaje u prahu kao da ga nikad nije bilo. Ali šta, zašto? Zato što život je tajna, to postojanje mi ne znamo, nema niko odgovor. Možemo samo da verujemo ili da filozofiramo. Ja znam, reći ću ti posle misli. Taj trenutak, kada osetiš to, tu sekundu koja teče, čak i u paklu, ali samo taj sekund, živ sam, postojim, diše. Da. Ovo sunce, ovo. A koliko malo ljudi to kapiraju? Pa je teško, zato to je to rad na sebi. Ja kad pričam, radim na sebi, nije to da ja... Ti radiš na sebi, ja mislim da ti znaš za sebe. Nego radim upravo na tome da budem svestan tog unutrašnjeg bića koje je u stanju da bude svesno da je živo. Bez obzira na to da li sam se ja rodio u Srbiji, govorim srpski i glumac sam, ili sam se rodio u Africi i crnac sam i ne znam, skupljen plodom. Jel se sećaš, izvinjaš što te prekidam, trenutka kad si rešio da radiš na sebi? Ili ne rešio, možda ružna reč, kad se javilo to? Da, to je ključno, je počelo ono prelomno, svesno i strašno fanatično na prvoj godini akademije. Jer naš profesor Bajčetić... Dragana Mrkić mi isto bila gošta. Klasić, pomenula te je. Eto biš. Pa mi svi imamo tu kao neku nazovu Bajčini svedoci, zato što je naš profesor Bajča isto tako je lasketa jedan, ovo je strašno mršav čovek i onako tražio je da imamo taj neki, da radimo na sebi u tom smislu da sebe kopamo, da produbljujemo i tako mi smo svi bili mršavi, obučeni u crno i svi su nas tako zvali Bajčini svedoci. Međutim, šta je iza toga? Zapravo on te terao da se suoči sa pitanjem ko sam ja. Ne možeš da budeš glumac na sceni i da igraš različite likove ako ne znaš ko si u životu i kakve su autentične emocije te ljubavi, sreće, mržnje, očajanja, samoprezira i sve to što mi treba da kroz neke likove igramo. Ja to prvo moram da osvestim u sebi i u tom smislu nas je podsticao da shvatimo da mi kao glumci moramo drugačije da živimo, da budemo otvoreni za te trenutke iskustva, da kroz svaku i lepu i ružnu situaciju i kontakte sa ljudima kupimo nešto i da to negde ostane ovde u nama kao jedna izvor inspiracije koji nije svestan, nego to postane prosto kad pročitaš neku ulogu, odjednom ti naiđe nekakav talas slika, ideja ili osjećanja koje dolaze upravo zbog tog načina življenja ako si budan u životu, u danu, otvoren, pošten i iskren prema sebi. To su tako obizam, Boga, to je to što pričaš. Apsolutno. To je mene odvelo do duhovnih pravaca. Ja vrlo aktivno sprovodim, kada kažem, duhovne vežbe u tom smislu. Ali to je bio koren. Znači, prvo to ko sam ja i onda... Znači, profesor te je naveo na... Znači, on je inicirao nešto što je
ja sam shvatio, ja ne mogu da budem umetnik, jer sam ja bio fasciniran tom njegovom vizijom, kako je nama prikazivao šta glumac treba da bude, jel? Na kom nivou jedan umetnik treba da razmišlja, i meni je to zaista bio ideal u tom trenutku, jer sam shvatio, ok, ja ću za ovaj ideal da dam sve, ja sam, to mene čini srećnim. I to je do dan danas. I onda si krenuo da istražiš. I onda sam krenuo kopam po sebi. To da. Prvo psihološki. Otišao sam prvo na psihoterapiju. I ja smatram da je ta vrsta rada sa psihologom kao mentalna higijena. Apsolutno. Kao nas niko to jadne ne uči u školama. Odnosi, mi učimo geografiju, bolesten. Učimo istoriju, niko nas to ne uči. To je strašno. I ja mislim kad bi, da kao narod imamo malo više svesti, da bi se te neke, ti mehanizmi negativni koje nasleđujemo od roditelja... Ali to je sramota slovo, pa pobogu šta ti. Sramota je, da, da. Ja zato ovo pominjem, ja upravo namerno to kažem, jer to nije sramota. A kako sramota? To je mentalna higijena, nauči da opereš zube i nauči svoje misli da središ, svoje emocije da prepoznaš i da ne zagađuješ ni sebe, ni druge ljude. Mi mnogo patnje sebi u stvari činimo tim neznanjem i poistovećivanjem sa tim negativnim emocijama, neurotičnim konceptima. Od toga treba čovjek da se nekako distancira i da nađe ono suštinsko ja o kome ja pričam, to koje može da bude srećno, to je ko sam ja, a da nije, to je taj ego mozak. Radiš i na samoisceljenju isto. Radim, nosi i radionice na Fruške gore. Yes, tako, antistres program. Da, da. To je, možeš, mislim, malo o tome da... Mogu, ja sam se, pa evo ovako, da skratim sad, to je skoro, jel, ja sam počeo 70 i neke godine. Ne, nikakve veze, samo da radi, ne, meni to, dule smo to mnogo. Toliko je toga. Toliko je toga, upravo. Da, izvučem jednu ovako, kao da kažem, crvenu nit, negde je... To kad sam počeo prva godina akademije, znači to je možda bila 84. čini mi se, i negde vrlo brzo to, posle tog psihološkog rada, to nekih 6 meseci potrajalo, u meni su počeli da se pojavljuju nekakvi, kako se to kaže, neka iskustva unutrašnje koje su me dovela do duhovnih puteva. Ja nisam to mogao da kažem, ja sam sad postao religiozan i spoznao sam Boga, jer sam otišao u crkvu i neko mi je rekao ima Boga, pa sam ja rekao, ok, ako ti tako kažeš, evo ću da pročitam ja Bibliju i da se krstim. Ne, to, kod mene je to dolazilo iznutra, nisam ja prepoznavao godinama šta je to, ali to je bio jedan osjećaj prisustva. Da tu negde u meni, ali to nije samo u meni, nego je to moje osvešćenje bilo išlo u pravcu da je to u svima nama. Jedan deo koji mi treba da nekako negujemo, jer je to najlepši, najzdraviji, to je čovek. Pravi čovek. To je suština. To je suština. Ne ona svakodnevna ličnost, nego suština. I Gurdžijev o tome piše puno, šta je ličnost, šta je suština. Ja sam gutao razne knjige tog tipa. I praktikovao i budizam, kroz hrišćanstvo sam prolazio veoma onako, ali ne u crkvi, nego sa sobom, negde veoma posvećen, zaista mogu da kažem da mi je taj ideal Hristove ljubavi apsolutno mnogo inspirisao. I do toga sam opet došao preko Pajčetića, jer smo mi radili Dostojevskog i radili smo i Idiota i Braću Karamazova, i puno se tamo moj pričao o tome šta je Bog, šta je suština života i tako dalje. To nisu bile časovi veronauke, nego preispitivanja sebe i smisla i šta je Dostojevski hteo da kaže, i to je mene sve pokretalo iznutra. I ja sam sledio sve to. I to je trajalo 40, sve, nije 40, ali 30 i nešto godina, ne sigurno. Ne preteruj, molim te. Pa, 17 godina sam imao kad sam počeo prvi put da meditiram. Ili jesi čoveč? 17 godina. Tako da ne preteruj. Ti si avangarda. Ali tada nisam, to tad nije bilo ni moderno, ni to je sve bilo tako nešto... Mogu da zamislim. Ne, o tome se ni ne priča mnogo i tako. Ali to je posle postalo tako popularno i pomodno. Ali tad nisam je tad svesno, to ja sam to tako eksperimentisao iz radoznalosti, ali ovaj svesni rad je počeo tek na akademiji. I onda šta, vraćam se sada na to, te radionice samopomoći. Znači, taj proces je dugo trajao i ja sam kroz taj proces prolazio ispitujući samog sebe,
ko sam ja i ljušteći te slojeve tih negativnih ubeđenja o sebi, o drugim ljudima, tih predrasuda. Kao luk. Kš, kš, bukvalno, što ima Per Gint ovaj govori, ja, kako se ljušti kao luk. I onda na kraju nema ništa unutra. Je to ništa, to je zapravo sve. To je univerzum. Doći do toga da si ništa, ništa da. Znači da postaješ sve. Ali to nije filozofski koncept. I onda se izločiš od straha od smrti. Da. Ovako. Da. Ali to ne, ja to ne mogu da objasnim nikome, nego je samo taj trenutak kad to doživiš, odjednom shvataš, pa ti si besmrtan. Ali kad to prođe, više to kao da nikad nije ni bilo. Ja sam radeći razne, i reiki je tu bio, i joga, i budizam. Jogom se i danas baviš. Da, ali ne onako više kao u početku. I razne ovaj, knjige duhovne, i ne znam, pomenuo sam i Gurdjieva, sve možeš sam iščitala. Možeš neku knjigu možda da preporučaš na naše gledu? Pa recimo, pa mislim imate sad gomile takve knjige pa, po knjižarama. Pa ima nekako je tebi onako baš... Pa recimo, meni je Gurdjiev bio u tom smislu veoma praktičan. Mm-hmm. Ima tu neke 3-4 knjige. Ili mnogo voli ili ga nikako ne voli. Da, znam, i to je, ovo, ali treba se, ja sam uzeo one dve knjige, oko kojih je zapravo neka suština bila praktična. U potrazi za čudesnim i četvrti put. Klasika, da. I tamo su opisane dve ili tri vežbe koje sam ja počeo da radim, jer se one direktno vezuju za glumu. Znači, to pitanje ko sam ja, to je pitanje koje možemo naći i u budizmu, možemo naći i u Vedanti, to je u hinduizmu, i možemo naći u psihologiji, a možemo naći i kod Gurdjieva. Neizražavanje negativnih emocija, druga vežba. Znači, vežba u kojoj čovjek sebi kaže, ajde da pokušam da ne izražam, da ne kukam, ne ogovaram, ne budem zloban, znači u tom smislu te neizražavanje toga kao prvi korak, to je pakao. Kad počne čovjek, samo to da kažeš sebi, ajde prestanem da ogovaram, prestanem da lažem i da širim. A jesi primetio, izvini, kad recimo kreneš u to i onda odjednom, pa jeli uz kaficu nešto počneš da pričaš neko, kako se loše osjetiš u trenutku. Apsolutno. Ono me, ukolno te telo zaboli. To je promena velika, jer to je iskustvo, zato ja govorim o tome, zato što smatram da nije bitno čitanje knjiga, nego vežbanje tih stvari, jer kroz praksu ti zapravo možeš da razumeš šta je taj pisac hteo da kaže u toj knjizi, zašto je on to tako filozofski objasnio, ne razumeš kad pročitaš, ali ako iskusiš, razumeš. Recimo, doneseš odluku, ajde sada da govorim istinu, da ne govorim recimo čak ni ono što sam čuo kao polu informaciju, ali je neprovereno, rekao mi Pera da je Mika, ne znam, ovako ili onako postupio i sad ću ja Miku da osuđujem. Znači, to je laganje. Po sistemu Gurdjieva ti prenosiš neko tuđe mišljenje, to nije tvoje iskustvo, ti lažeš. I ja rekao, ajde da probam, kako to ću ja? Znači, pa kao tog trenutka kad sam počeo da zaustavljam svoje rečenice, ja sam shvatio da ja 90% svog verbalnog opštenja sa svetom je prepričavanje neproverenih informacija, poluinformacija, šta je ovaj mislio, rekao o onome ili tako dalje. To uključuje, i onda odjednom počinje nekakav stid. Posle izvesnog vremena shvatiš koliko često ja to radim i koliko ja na neki način nanosim štete. Uhvatiš se za glavu. Bude mi stid me hvatao. I taj stid je bio isceljujući. Jer posle tog stida ja kažem, pa ne, zašto bi ja to radio? Odjednom osetim sloboda, kataza, radost, olakšanje. I to je takođe inspiracija. Opet se vraćam na tu lepu reč. Inspiracija. Nije bitno u tom smislu, znači, koju knjigu vi sad uzmete, da li ovaj sistem ili onaj sistem, ima mnogo dobrih sistema. Bitno je osetiti. Da. Ima, recimo, sada Michael Brown, Proces prisutnosti, Eckhart Tolle, sve one divne knjige. To je isto to o čemu ja pričam. Svako od njih ima neku svoju terminologiju i ne treba se kačiti na reči, treba tražiti taj smisao šta oni, zapravo koje iskustvo oni opisuju. E, pošto sam ja uvek polazio od iskustva, ja nisam imao taj problem da kad čitam različite autore, se vezujem, aha, kako sad ovaj u budizmu kaže, ne znam, nema Boga, ovaj u hrišćanstvu kaže, ima Boga, pa to nije
Da. Meni je to sve zapravo bilo veoma srodno i blisko, ja sam razumevao, jer su ta stanja bila nešto što sam ja doživljavao. I šta je, u stvari šta, mislim, pokušavam da odgovorim na to šta može... Pričali smo o antistres programu terapiji koje si na Fruški gori. Jeste, e, recimo, onda sam u jednom trenutku, posle svih tih vežbi i Gurdjieva i Reiki sam završio... Postao sam, ono, ozbiljno sam... Rekonekciju si radio? Nisam. U jednom trenutku sam prestao, je postao ovaj... Kao, hej, dosta je. Dosta više, naravno. Ajde, primeni ono što sam nema sad. Mislim, da. Nije to sad pitanje daj rekonekciju, da je ovo, da je ono malo pomodno, jel? Nego, ostvari ono što imaš, da, dobio si sve. I tad sam upisao homeopatske studije, je to potpuno slučajno. To je velika ljubav. Jest. A to nisam mogao da pretpostavim da će to postati moja velika ljubav. Jer za mene, ja sam se homeopatski lečio dugo, ovaj, od početkom 90-ih, međutim, to je za mene uvijek bilo kao neka nauka, ozbiljna, velika, krez, ja to ništa ne razumem i to ja ne mogu. I onda, ovaj, 2000 i ne znam koje, recimo, četvrte, pete, sasvim je slučajno došlo do, u razgovoru s jednom osobom koja je bila već u toj školi i rekla, pa što ne, dođeš ti, ja da dođem, ja glumac, kako ja da lečim ljude, ono. Ne, dođe, vidi i tako, pa ako ti se ne sviđa, i ja dođem i čujem prvo predavanje i zaljubim se, jer se tu na neki način, na naučni način, homeopatija je nauka, ljudi kažu ja verujem ili ja ne verujem u homeopatiju, uopšte nema veze, homeopatija je nauka, šta ima da verujem u fiziku ili ne verujem u fiziku, verovao ili ne verovao, to deluje. Prvo to što sam osvestio, da to nema veze sa nekakvim placebo efektom, pa ti sad kao veruješ, pa ti to deluje. Nego jedna ozbiljna nauka koja se bazira, pogotovo početak mojih studija, bio je periodni sistem elemenata. Došao je Jan Scholten, jedan od pet svetskih homeopata, koji je hemičar inače, i koji je stvorio sistem dijagnostifikovanja po periodnom sistemu elemenata, gde svaki element ima svoju patologiju fizičku, mentalnu i emotivnu koju leči, i da su svi ti elementi zapravo prolaze određene teme sazrevanja ljudskog bića. Od zrelosti do starosti. Pa serija gvožđa, ljudi koji su, recimo, to bi Gurdjieff rekao, mehanički ljudi, oni koji su vezani za telo i biologiju. Pa, ne znam, serija srebra, serija zlata, to su ljudi koji već završavaju neki ciklus te borbe za opstanak, što bi bili, recimo, serija gvožđa, nego traže neku mudrost životnu, pa nam je onda rekao, svi vi što studirate homeopatiju, vi ste svi lantanoidi, to je jedna iz te skrivene serije zlata, jedan deo, jer vi tražite neku unutrašnju mudrost. I odjednom sve ono što sam ja godinama radio na sebi, iščitavao kroz umetnost, duhovne knjige, kroz religiju, odjednom nauka jedna koja to isto govori i bazirana je na tome. Ali bazirana otvoreno i direktno govori o svemu tome, o povezanosti svih pojava. U stvari, tebe učenje inspiriše, je li? Tebe učenje inspiriše. Pa, da, inspirisalo nam je to što je jedan naučnik dokazao da elemenat sumpor deluje na... ne znam, kožu, a u isto vreme deluje i na određene emotivne i mentalne simptome u čoveku i da može da ga... Znači, sve što je Bog stvorio je živo. U univerzumu nema mrtve materije. To je pričao moj prošli gost, Dalibor Purhmar. To je mene fasciniralo i zato sam se ja u homeopatiju zaljubio. Ja sam na neki način kroz to doživeo kao malo prosvetljenje. A čekaj, izvini, ali prijateljima svojim to je... Da, ja nemam, ja ne radim sa praksu u smislu da imam ordinaciju i to, radim sa prijateljima i porodice i to, eto, kad me neko pita. A je li držiš neke radionice? Pa, držao sam predavanja. Da. I to tokom studije je počelo, pa i posle, to sam sa doktorkom Miro Mićević u okviru društva Asklepios. Držali smo predavanja na razne teme. Ja sam govorio o homeopatiji u Domu zdravlja u Siminoj. Nekoliko puta je to bilo i to je stvarno bilo to jako povisno. To ti baš velika ljubav. Jest, da.
I ovaj, i stvarno sam uživao u tome, nije mi bilo to nekako teško da učiniš. E, možeš sebe da zamisliš možda jednom, ono, pa da se mogao baviš sam samo homeopatijom, da se ne baviš recimo mogao glumom. Sam da se zamislim, ali bi morao da završim još da. Ne, ne, medicine nemoj, molim te, mi te želimo, ne. I morao bi da napustim glumu. Pogotovo još mogla bi neka kiša opet da je naručimo. E, ali to je bilo jedno, recimo u jednom trenutku, ja sam počeo, Isi zaista... imao krizu. Jesam, jesam. Počeo sam da radim ovaj, da dolaze ljudi, to pročuje se od usta do usta i odjednom ja sad jedan pacijent, drugi, treći, klijent, ajde ne kažem pacijent, nisam lekar. I to između probe, ne znam, radiš Hamleta od 10 do 2. I to ti je bilo 3 dana zabavno. I onda dođe ovaj neki pacijent koji, ne znam, ima nekakvu tešku bolest i sa njim radiš 2 sata. To hoću da kažem, onda ideš da igraš Fedoa. I ja sam osjetio da ja to ne mogu. Da to prosto nije fair ni prema tim ljudima sa kojima radim. Iako sam se ja ono, lomio da zaista uđem u tu koncentraciju, ali sam se osjećao jako iscrpljeno i to ne može da se radi tako kao usput, to nije hobi. Ne može čovjek. Kako ti to moraš hobi da pomaže da, ne ljudima. Može da... To mora da to traži celog čoveka i u tom smislu sam se onda malo povukao, ali sam tada pomislio da bi ovo moglo da me ispunjava, jer sam doživljavao zaista kroz taj kontakt sa čovekom koji mi govori o svojim simptomima. Ja kao homeopata, ja moram da, isto kao glumac, moram da uđem u suštinu, ja ne smem da mu verujem šta on meni priča, jer mi svi sebe na neki način ne poznajemo dovoljno i ne možeš da uzmeš pacijentovu izjavu o sebi ili o nekom drugom kao apsolutnu istinu. Da. Nego ti moraš detektivski posao, psihološki pa i glumački da odradiš i da intuitivno shvatiš gde se taj čovek zaglavio na mentalnom, gde na emotivnom, a gde na fizičkom planu i da pokušaš da pronađeš lek koji će da spoji sve to. Postoji odlična meditacija za to isto. Postoje mnogi meditacije da, koje prate. Ne, ali baš ono kad si zaglavljen, baš ima onako dobrih meditacija. Ima. A znaš što sam ja uvela u emisiju, radim neku vrstu Prustovog upitnika, čuo si za Prustov upitnik, jesi naravno, ali ja ga tu malo modifikujem, jeli neću da kopiram čoveka. Dobro. Inače obožavam Prust, Prust je moja ljubav, baš mi govorim, Prust je sjajan tip. Ima je malo heavy, nisam cijelo pročitao, heavy, sad sam htjela da stavim na tvoj tanjirić, ima je heavy život, ostaje sa tatom i mamom do kraja, depresivan, noćna ptica i tako dalje. Šta bi ovaj Slobodan poručio onom sa početka? Znači, kao onom koji je počeo da se budi. Kako bitno. Gospode Bože, kad pomislim šta je taj Slobodan, onaj prošao sve. Šta ne bi trebalo da radi. Više vere u sebe. I manje te nekakve sumnje. A šta mislim na sumnju, kad sam prepoznao taj deo u meni šta je najvrednije, ja sam vrlo često donosio odluke protiv tog dela, jer sam sumnjao da je to, da ja dobro vidim samog sebe i mislio sam, to ti nešto tripuješ, bre. Budalo jedna, spusti se, bre, na zemlju. I ti su mi trenuci kao bili otrežnjenja i sve, i onda su me dovodili do potpunog životnog ćosoka. I onda sam shvatio, to je greška. I u jednom trenutku, sad već skoro, da mogu da kažem, pre nekoliko godina je to bilo zapravo, da sam ja sebi rekao, dosta više, nema sumnje. Ti si to što jesi, ono što si u sebi prepoznao i što te je držalo i vodilo kroz umetnost, kroz život, kroz brak, kroz decu, to je to najbolje u tebi. Najveći izvor kreativnosti, to o čemu sam pričao sve vreme, nema sumnje više u to. Odakle tebi pravo da sumnjaš u to što si dobio od Boga, ja to tako kažem za sebe, bez obzira ono ko je ateista, nije to bitno u tom smislu, nego da si dobio neki talenat ili neku uvid, ne smeš da ga baciš. E to bih ja sebi poručio, budi hrabriji i nemoj da sumnjaš više u sebi. Zanimljivo. Zašto je dobro upoznati svoje heroje? Pa možda da bi skinuli masku i ovaj, razbili neku iluziju.
ali u isto vreme, kad se razbije ta iluzija, ja ne verujem u tu vrstu heroja, niti sam sebe tako doživljavao, niti sam ih imao na takav način, ali mi je uvek bilo inspirativno kad vidim nekoga ko mi je uzor, da vidim gde je taj čovjek se mučio. Jer ako je kao heroj, znači njemu je sve lako, pa, a meni nije, i onda kao kako ja sad on mogu njega da pratim. Nego gde je njemu slabost, gde se on borio, e onda ja tu mogu da se prepoznam, i da to je skidanje maske u tom smislu. A onda kažem, aha, vidiš, ako on je u takvim, evo Viktor Frankl je dobar primer, recimo, on je u takvim okolnostima, kad bi najverovatnije normalnije bilo da pomisli, aj se ubije i završi muku, on je otkrio lepotu života. Znači, ako je on uspeo da kroz takav trenutak i osobinu nadraste sebe i spozna nešto o životu, onda mogu i ja. U tom smislu je važno upoznati heroje. Zašto nije dobro upoznati svoje heroje? Zato što moraš da radiš na sebi kao da si ti početak i kraj svemira i života i kao da si ti jedino ljudsko biće na svetu. Postoje iskustva drugih ljudi, ali njih ne možeš direktno da primeniš. I rekao mi ovaj, pročitao sam to i to. Ako ih slediš tako, slepo, intelektualno, to može da odvede čoveka u zabludu, stranputicu, da prosto odlepiš u nekom smislu, postaneš suviše zatvoren, prihvatiš nekakav sistem ili nekakve verovanja koje budu i gora nego ona da ništa nisi imao. Zato je to opasno. Mora čovek i sebe da ide. Koji kvalitet ljudski te ostavlja bez teksta? Onako, paf, kupio si mi za ceo život. Pa, nesebična ljubav. Gest, čin, ali iskren, davanja i življenja, da vidiš da neko nešto radi, da bi drugom bilo korisno. Ne zato što on ima neku korist, nego zato što zaista na nekom dubokom, suštinskom, ljudskom, jednostavnom, humanom nivou može nekome da kaže lepu reč, da mali gest uradi, da pobedi taj ružni, gadni naš ego, tu sujetu, oholost koja nas toliko muči, a svi smo tome, robujemo tome. To me uvek nekako inspiriše, valjda zato što ja to nemam. Zašto je dobro biti u tvojoj koži? Ko kaže da je dobro? Zašto? Evo, opet sumnje. Jesmo rekli na početku da nema sumnje? Ne, rekli smo, da. Deržana Pantelić. Zamisli si se slabo. Jesi, ubola se. Da, zato što ja na taj način onda moram da sebe sagledam kao nekoga ko je nešto jako vredno i dobro uradio. A ja to ne radim. Ja upravo gledam na čemu još treba da radim da bi bio bolji, a nikako... Mnogo si strog prema sebe. Da. A ovu drugu, to kao zašto je biti dobro ja, nekad me iznenadi takvo pitanje, recimo kad mi kolege neke kažu, a ti si, brate, znaš ti šta si ti za neke ljude? Naravno. Pa možda je zato, eto, zato što sam tim svojim radom bio inspiracija nekim mladim ljudima da počnu da treniraju i da idu u teretanu, da počnu nešto da čitaju, da počnu da rade na sebi ako su glumci, da, ne znam, idu na homeopatiju pa da počnu da se leče. U tom smislu je moj život bio dosta, da kažem, renesansni. Nisam ono bio specifično kao sad glumac, pa nego tu je i duhovnost, i religija, i umetnost, i filozofija, i ne znam, i lečenje, i tako dalje. I u tom smislu jeste dobro biti ja, jer tu postoji jedna vrsta širine doživljaja života i povezivanja teme. Znači, meni to ništa nije odvojeno. Sad, kao ti si glumac, pa ne možeš da se baviš homeopatijom, ili ne možeš da čitaš duhovne knjige, jer ti čitaš kao pozorišne knjige. Ne. U tom smislu, znači, moj duh ili to biće moje, ko sam ja, je, ko oni renesansni, ja volim da objedinjujem različite stvari i u svim tim stvarima
tražim onu jednu crvenu nit koja povezuje sve te različite delatnosti i otkriva suštinu ko sam ja. Zato je dobro biti ja i dobro biti ja jer sam imao mnogo fanatične volje i energije da sve to sprovodim u delo. Za to je potrebno mnogo snage volje. Mislim, ne samo da treniraš ono, onako, ja sam trenirao satima, danima, mesecima, godinama, ali isto tako sam trenirao i dušu. E, to je, recimo, nešto što ja smatram da je moj veliki kod. Ej, a znaš što je super, Slobo? Evo, gledam te sada i pre poslednjeg pitanja za danas. Super je što su ti oči žive. Oči su ti žive. E, pa žive su kad pričam o pametnim i lepim žive temama. Žive su ti oči, a ja kad vidim nekome mrtve oči, znaš, ono kao riba. To ljudi danas dosta, da li nećemo ružnje, nego inspiracija, noći si ti, idemo dalje. Poslednje pitanje za danas, to je za večeras, u mom malom, jeli, nije prustom, nego žalinom upitniku, je sledeće. Šta si poslednji put uradio prvi put u svom životu? Pa, to je bilo skidanje majice. Recimo, nikad pre toga nisam skinuo majicu, video sam... Izvini, šta ćeš više? Svog profesora Bajčetića, 80 neke godine, vraćali smo se sa časova, počne pljusak, treba da pretrčimo ono, na akademiji do parkinga, do njegovih kola, ja vidim, on skida majicu i trči po pljusku. Dobro, izvini, ali ne verim baš da bi profesor Bajčetić nije to izazvao poenta. Tolike. Nije to poenta. Nije to poenta, sloboda je poenta, da. Da. Ja sam bio fasciniran. Bajč, onaj naš, jel? No, koga smo se svi plašili. Misaono biće, odjednom kod dečak skida majicu i trči da ne pokisne majica. Da. I ja sam se toga setio u tom trenutku. I, jer sam mu zavideo na toj slobodi. Kao? Znači, on je i tada bio inspiracija. Nisam je to tad svesno. Taj čovjek te dosta bro inspiriš u životu. Kako pogledamo. Da. On je na neki način, ja mogu da kažem, da je on meni bio duhovni otac. Da je on meni usadio neke vrednosti koje nisam imao pre toga i koje nikada nisam napustio. Ili ih je otključao, otvorio, a da je to pošao. Vidiš koliko su profesori važni, nismo to obni svesni. Jeste, ali su nama bavi, on je bio ta vrsta pedagoga koja je bila zaista on je posvećen, bio svako svoj studentu i dan danas. Da. Eto, to je bilo to. Pa mogu ti reći... Isplatilo se. Isplatilo se. Slobo, ja bih s tobom mogla da pričam, ali ovo je toliko divno u ovim mojim emisijama, što znaš, ja, mi se raspričamo i nemam uopšte osjećaj za vreme. Pa, evo sad i sa tobom, ja bih nastavila pričamo, i nastavila. Ali, ja ne znam da smo mi zanimljivi, ali da nas neko gleda. Ali... Čekaj, ma. Jel ti bilo lepo? Meni, ja sam uživao. Pa onda šta ćeš više? Mi možemo da nastavimo i sad kad isključimo kameru. Ej, mnogo ti hvala što si našao vremena za mene. Ej, nisam te pitala gde ljudi mogu da te gledaju sad. A, pa, u Narodnom pozorištu imam 9 naslova i zaboravit ću neki ako sad krenem da ne moraš sve da govorim. U Narodnom... Dakle, Narodno, Madlenijanum, Bitev teatar. Wow, dosta. Imam 14 naslova na repertoaru. I hoćemo Slobu na film. Nema evo, na ja filmu. Se zalažem. Mnogo mi je to žao. Za Slobu na film. Pa ne, ozbiljno, bre, ajde. Eto, pa što, možeš da otvoriš jedno Facebook stranje? Dovedite Slobu da Bešića. Da znaš. Čak i sajim bez malice. Ma sve ću, skidat ću se. Mnogo ti hvala što si bio gost inspiracije. A tebi hvala što si imala tako inspirativna pitanja na koja sam ja mogu tako da se otvaram. Jer zaista, retko je naći pitanja, mislim, ja mnogo sam intervjua dao, zaista mnogo. I toliko mi nekad bude teško. Smor. Da, jedno netačno i da ne kažem glupo pitanje, nekako zaobiđem i da dođem do onog što hoću da kažem. Ovde to toliko nije bio. Ja, pa hvala ti, baš sam jednako ulepšo već. Eto. Dragi gledoci, hvala vam puno na gledanju, ovo je bio divni Slobodan Beštić, inspiracija ove noći i vidimo se u sledećoj emisiji.